studio i nećemo puno dužiti jer želimo da vas ispoštujemo i da saslušamo vaše pitanja, vaše komentare, kritike i tako dalje. Ponekad možda neku i pohvalu, što da ne, 0677-300-300, koga imamo na vezi. Dobroveče. Halo, dobroveče. Pukla je veza, okej. Dok se ne uspostavi veza, ja ću da se osvrnem na Twitter. Sanjuška pita Đedovića. Đedoviću, je li ima neki idealan par po tvom kriterijumu iz zadruge od 1 do 5? Baš si party breaker. Evo sad sam mi odgovorio na Twitteru. Jer nisam videla, evo slučajno zapravo. Ma kakav par, kakav, mislim. Pa ajde ko? Dobro, evo, Alen i Maja, oni su se uzeli, imaju dete, eto, oni jesu. Ne znam šta je još opstalo i šta se dešava. Dobro, Nes kaže, sad na roze olupanom koferčetu Luka, precrtan Stefan, precrtan. Ako opet ono veliko stopalo kroči u zadrugu, neki ludak zafrljači koferče u jezero. Dobro, to ne bih komentarišao. Dobro. Onda kaže, sad će Miksi da poludi Đedović i preoteo nadimak Lutkica. Neće Miksi. Imamo i neki Twitteraš, tačnije nije neki, nego Iva Vodolija 7-3. Kaže, evo vam story od Dakice, na koga li je mislila? Napisala je, psihopate su cool jer ti se maksimalno posvete. Pa ne znam, otkud znam. Možda na sebe i na snimke sa YouTube-a i njene poligrafe raznog tipa. Okej. Kaže, Đokoslava, Stefane, je li ti nije sramota da posle svega snimaš devojku dok ti drobi? Pa, sramota me, iskreno, što sam došao do te situacije. Što sam doveo, eto, sebe da nekog snimam, pogotovo svoju devojku, ali jednostavno, eto, objasnio sam zbog čega sam je snimao i zbog čega sam bio u takvoj situaciji, jer jednostavno, sam želeo da nekako utvrdim to sve što mi je ona govorila i pričala. Ti si učestvovao. Jer, znaš kako, drugačije je ja kad sam besan i kada je takva neka situacija, neke možda reči pogrešno protumačim. I onda i ishitreno i odreagujem i kažem nešto što ne mislim. I onda zbog toga sam najviše i eto to snimao da bi, kada se malo ohladim, poslušao to i možda shvatio drugačije, a možda i ne. I šta si shvatio kad si preslušao? Pa iskreno nisam još preslušao. A? Znaš. Ali ću preslušati. Dobro. 0677-300-300. Da li možda sad imamo nekog na vezi? Da. Imamo. Ko je sa nama? Dobroveče. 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 S kim razgovaram? Miloš. Miloš. Mihajlović. Samo da smanjim, joj. Hajde, molim vas, smanjite to na televiziji. Evo, smanjio sam. Miloš Mihajlović. Mihajlović, da. Izvolite, Miloše. Da kažem. Naravno. Pozdravljam Stefana puno. Pozdrav. Ivana, vi ste prelepa devojka. Hvala. I voditeljka odlična. Hvala puno. I mnogo, mnogo pozdravljam gospodina Đedovića. Pozdravi za vas. Želim samo da kratko opišem moj život. Prvo da kažem onoj devojci što joj je mama advokata, tata doktor, živim u Kamenici, broj 1, broj 1, kuća broj 1, tako da kažem da ću da platim 1000 evra da odgovorimo na pitanje. Ona mene ne pita nešto, a ja ću nju da pitam dva pitanja. Da li bi spavala sa Stefanom? I da li joj je to želja? Stefane, nemoj da padaš u... Video sam da si malo... Samo pozitiva, brate. Ne bi spavala, bila bi bolja. Ono, devojke obožavaju po Beogradu. Ma nije to uopšte poenta. Poenta je to što... Mogu samo da završim. Samo da završim, pa vidi. Evo ovako. Ja sam otišao 90. Ja sam 78. 95. sam otišao u inostranstvo, živeo 12 godina. Onda sam... Bio 2 godine u Srbiji, onda sam bio 10 godina na fakultetu u Sremskoj Mitrovici, u staroj drugoj, sad četvrtoj. Želim da pozdravim tvog oca, Srce lava, udarac medveda, Osmana, evo ovako. Hvala. Volim dobro da crtam. To ću ti isto reći. Ali Stefane, moraš mi nešto reći za ovoga gospodina Mensora. Meni nije jasno. Čovjek koji kaže, na primjer, ti nisi prošao pored mangupa.
kako može on da kaže? Kako? Evo, to mi reci i ako tako mogu, kakvog druga možeš da imaš? Ja se tebi onda čudim, ja znam šta si ti prošao zbog oca, ti nisi ni jednu tuču izbjegao. Evo ovako, brate moj, da kaže da Bog da zakopa Darija živoga, pazite, živoga, da zakopa Darija zbog jedne male ciga, devojke od 17 godina, da kaže to uživo, Stefane, i da on pređe preko toga zbog jedne male od 17 godina. Ja ne mogu, Stefan, imam rođenu sestru, da zamislim kletvu, da Bog da... Ja volio bi da mi Marko Đedović objasni neke stvari oko toga, da zamisli rođenog brata Darija, jer on je bez Darija u Crnoj Gori niko, jer on običan papak, bre, veruj mi. I njegovo oblačenje, ono zimi, ono kao naočare, i ono mislim, šta je on advokat, nije bitno. Volio bi da mi Marko objasni to, kako može 17 godina devojku koju poznaje Čigančicu, ono Ronkin, da za on, da zakopa živog brata Darija, bez koga je niko i ništa, džaba mu mišići i to, bez koga je niko i ništa, da kaže da Bog da, i posle kao plače ovo ono, on se za 10 mjeseci zakuno oko 280 puta. Oko 280 puta. To, Stefane, ne može da bude tvoj drug. To će te reći tvoj tata. A za ono devojku da kažem, Čika Osman, ti devojku, Čika Osman je toliko pametniji od tvog tate šatro advokata i mame doktora, možete doći u Partizansku jedan, u ovaj, svi troje da mi pobožite, zato što ti, Stefana, ne da ga mrziš, nego ga želiš. Zato si ga tako i napala, kao ti. Sad tebe briga šta je Jovana ostavila je Luku ono za dva dana i sad kao Jovana nešto ono. A kad pogledaš Jovanu iz profila i sjetiš se priče o Marici i ovo i ono, to je ona baka, ona brada i onaj noć, samo fali mladež. Kad je pogledaš iz profila, mladeš, evo ti jabuka, probaj. Dobro, nećemo sad... Samo zavisi, ali neću da vređam. Stefane, kakav je mensur čovjek, ako može da tako da se kune i da kaže za rođenog brata Darija, koji mu pomaže da zaradi nešto i to, i samo to, i da bi volio bi da mi Marko objasni zašto on to life coach, zašto se on kune non stop i zašto misli da je pametan. Naučio je, ne kažem, 10 rečenica iz Vukajlije, Vujaklije, i ovaj, nije mi jasno uopšte ovaj, kako Stefan nije provalio da jednostavno ono, ko je mensur. Opet Dariju, svaka čast. Svaka čast. Adrijanu mislite, da, bratu, je li tako? Ivana, mislite evo, na njega sve vreme, je li tako? Na koga? Na brata od mensura, je li tako? Na brata od Adrija, mensura. Nije Dario, čisto da, jer, da se ne zbunimo. Ja, okay. Samo ništa, da, ništa. Da ja kažem sad da Bog da zakopa moju Milanu živu, ne video je. Ja to ne mogu da razumem, a to oblačenje kao da je advokat Delibašić, razumete, ima tako oblačenje da bi još izgledao pametniji, a glup je, mislim, ništa ga ne razumeš, ono, ja ne znam da li je Čika Osman rekao Stefanu, ej, sine, znaš ti ko je to, jedan običan, ono, a Čika Osmana toliko volim, Čika Osman je bio u Amsterdamu kao što je Ljuban Zemunac bio u Frankfurtu, eto je bio Osman u Holandiji, ono što je bio Ljuban Zemunac u Nemačkoj, u Frankfurtu, to je bio Čika Osman u Holandiji, verujte mi, ja sam pričao sa starijim momcima i ovo i ono, posle sam bio na fakultetu 10 godina, nisam ništa loše uradio, neka razvojništa, nije bitno, ali samo želim, eto, da kažem ko je Osman i da Osman može da drži lekciju i advokatu i toj doktorici, šta je prošao, koga je upoznao i to. Čika Osman je bio u Amsterdamu, ono što je bio Ljuba Zemunac u Hagu, verujte mi. A molim vas da mi kaže gospodin Đedović za koga ne poznaje. Ali verujte mi, da ja vidim da Đedovića dvojica napadnu, jači kod mene. Ja bi Đedovića branio, pa da me nekim slome i ruke i noge, samo zato što je za 3 godine spasio 20 ljudi da potpišu 50.000 eura. Znači, Đedović je spasio 20 ljudi, uštedeo je milion eura. Gospodin Đedović je uštedeo milion eura ljudima
koji nemaju toliko para, morali bi da dižu kredite, da prodaju stan, da kupe. Jeste, Robin Hood ga zove. Veliku stvar uradio, iako zna da kaže, iako je jako pametan, jedno dečko koji je magistrirao na, mislim, ne treba to sve se zna. Ja ne bi dao da neko dirne Đedovića, jer ko ga ne poznaje, da smo isto i kao kfana. Znači, tuko bi se, dok mi ne izlome ruke, noge, zube, samo da mi ne diraju Đedovića, pošto znao da ima problema s kičmom, da ga ne gledaj Bože ugrati. Imali bi i oni problem s kičmom. 2 miliona... Boga mi, ja bih pa se plašila kao što... Za tri mjeseca. Voleo bi o Mesoru da čujem ovo, što, pogotovo Đedovića, jer ovaj neće, gospodin dobar je jako, ne treba da se si, treba da se smeješ, to volim, brate. Čak ja onu da pitam, kažem, daću 1000 eura, partizanska, jedan, znači, nek dođe. Ne treba ti svoju adresu da eksponirate. Znači, nema veze, evo ovako. Sada, Mesure, da ti kažem da tvoj tata, znači, znaš ko je, znači, znaš, on je bio u Amsterdamu, ono što je bio Ljubav Zemunac u Frankfurtu, to znaju stariji momci, to znam ja, jer sam čuo do takih ljudi da, ono... Kako je vaše sad, konkretno vi, pitanje, gospodine, za Stefana ili za Marka? Je Mesur, hajde. Sve mi je Mesur, sve mi, da Bog da zakopa živoga brata. Bože. Pazite, ja imam sestru, ja ne mogu da... Ja Milenu. Ja u zatvoru. Za 10 godina nisam čuo takvu kletvu od papaka nekih cigana. Onih, gospodine, što ih ima, ono, kako glasi vaše konkretno pitanje da nastavimo dalje sa emisijom, znači, a nakon isključenja će da vam odgovore Marko ili Stefan? Ovo objasni o Mensuru, neću gospodina ovoga za tu datiram. Kletvu, kako da. Je moguće to? Da je neko izgovorio? Kako je, da, i non stop neke kletve. I on kaže kao, ti nisi prošao pored pravog kriminalca. Pa on jeste upoznao Osmana, pa je prošao pored pravog kriminalca. Mensur je gost, evo, otkriću vam, ne znam da li bi smela, ali u ponedeljak Mensur Ajdar Pašić ovde u studiju, tako da možete da ga pitate konkretno vi, direktno, šta god poželite. Ako obuče one naočare, košulju i neki kao da mi se pojavi kao advokat Delibašić, sa onim njegovim vokabularom sigurno neću gledati. U ponedeljak sigurno sam da ćete želeti konkretno njemu da postavite pitanje, da mi sad ne komentarišemo previše, ali čućemo Marka vezano za vezu. O njemu, mišljenje gospodina Đedovića o njemu i... Hoću samo da kažem Mensuru, ovo ne Mensuru, nego hoću samo da kažem Kariću da njega čeka jedna predivna devojka koja će ga voleti, koja će mu biti najbolji drug i koja će njemu prvo govoriti loše i dobro i da ga sigurno čeka jedan lep život, 100%, jer je on tako dobar momak, jer nema koga ne voli, evo, nema koga ne voli. To što su ljubomorni neki, to ova što je zvala što je ljubomorna, neka dođe, dao sam joj adresu, Partizanska 1, Kamenica, jebe joj tatu i mamu. Ja ću dati 1000 eura na kupa. Ok, gospodine, nećemo nastavljati, eto, mislim, donekle je bilo simpatično, ali nećemo vređati druge gledaoce. Stefane, izvoli. Hvala puno. Da komentarišeš cijelo to izlaganje. Gospodin, pozdrav za Kamenicu. Šta da kažem, eto, mislim, Mensur jeste, imao je te neke ispade, jednostavno, niko ne zna kako je biti u takvom zatvorenom prostoru i šta je u stvari reality i šta može čovjek da uradi. Čak mislim da neki ljudi nisu ni znali, ni poznavali sebe dok nisu ušli u taj reality. Znaš. Tako je, da, mnogi iznenade sami sebe za neke stvari, za što neke dopuste, stvari, što da. Ne što dopuste, dopuste, što jednostavno, znaš, ono, čak i njihovi roditelji vjerovatno se iznenade šta njihova deca da urade. Tako da, Mensur je to, da, imao je taj ispad gde se zakleo svog brata da se neće pomiriti sa Milicom. Jednostavno, ja sam mu isto govorio i kada je to u pitanju, to, te kletve i to, da mu to ne treba. I ti si se jednom, mogu da te podsjetim, isto zakleo. Pa upravo zbog toga. Da, znači to pričaš kao neko koji je grešio isto. Da, uvek sam mu pričao ja da je trebao na mojim greškama da uči. Svaki put kada sam ja njemu nešto objašnjavao ili bilo šta, uvek sam mu govorio da sam ja to negde prošao i da sam grešio isto tako i da uči na mojim greškama. Tako je isto i za ti si besne u Zadruzi 4, psovao i svi su ti bili krivi, živi. I uvek si sebe davao njemu za primer, u smislu znam zato što sam ja to prošao. Uvek je to tako bilo. Ali eto, zato ga negde sam ga i razumeo u tim nekim situacijama kada se zakune i ne znam nija. Da.
Ali jeste ružno, zvuči katastrofa. Pogotovo kada se pomiriš posle toga i... Da. Što se mog stava tiče, što se zakletvi tiče i svega ostalog, to mi je vrhunski primitivizam, budalaština. Da, da je to verodostojno i relevantno, svi bi se mi u ponekog mrtvog zakleli i slagali za koga bi voleli ponovo da ga vidimo. Tako da... Mi je to takva budalašnja, neće ko umreti što se neko... Ali, vrhunski primitivizam, ja to van svake, mislim, van svake pameti, mi je veruješ, veruješ, ne veruješ, zabole me dupe. Ali ljudi tamo posegnu za tim da bi sebe naterali da nešto ne urade. Aha. A onda su slabi, pa urade. Da bi se zaustavili, da. Da, i onda to vrlo ružno zvuči. Da. Dobro, hvala. Sad ćemo da pogledamo kako je izgledao jedan razgovor Đedovića sa Dejanom Dragojevićem, upravo odalili o celoj toj sagi koja se dešavala tokom Zadruge 5. Idemo, vraćamo se nakratko u Zadrugu i vraćamo se u studiju da komentarišemo sa vama ono što smo pogledali. Idemo u Zadrugu.